Dobro jutro, Misifu. Probudi se ili ćemo da zakasnimo u školu. Ne opet, tati. Ali Misifu, u školu se mora svaki dan. Može biti i žurka svaki dan. Hajde, Misifu, nećemo stići na vreme. Misifu, hajde! Koji prepad, Lili? Idemo u školu! Čekamo oni! Pozdrav, drugari! Drži se čvrsta, Misifu. Jesmo li blizu, tati? Ne još, Misifu. Jesmo li stigli? Evo nas. Stigli smo. Pozdrav, deco! Zdravo! Danas ćemo naučiti novu čaroliju, ali najprije mi je potrebna pomoć jednog dobrovoljca. Ja! U redu, ti ćeš mi biti asistentica. Izabrala je nas, tati. Idemo raditi. Dobro onda, ovaj zadatak je jako bitan. Morate doneti 2 kotla. Možete li to vas dve? Da, naravno! Hajde da pronađemo te čarobne kotle. Hoćemo li mi malo istraživati oko škole? Odlična ideja! Kamo idete, Vazije? Beži, uhvatit će nas. Tati, one beže! Vidi, ova vrata izgledaju zanimljivo. Hajdemo. Ovo je trpezarija. Vidi ovih stepenica, hajdemo dole. Da, idemo dole po stepenicama. Kroz koja vrata su one prošle? Ne znam. Misifu, malo me strah. I mene također, mračno je. Hajdemo. Zabavno. Evo ih, Tina. Tamo je natpis, piše zabranjen ulaz. Hoćemo li ući, Misifu? Sigurno ima bombona. Hoćemo. Wow, koliko loptica. Šta radite ovdje? Ne smete biti tu. Ali tako su lepe. Šta se dogodilo? Osjećam se malo. Zanimljivo, probajmo neku drugu loptu. Može. Koliki zmaj. Zmaj? Gdje? Misifu, uhvati loptu. Ne. Hop. O ne! Tati, pa ti si orao! O da vidimo u šta ćeš se ti pretvoriti. O ne!
Koji nered! Kako ćemo se sada vratiti u svoja tela? Pročitala sam da kugle nakon nekog vremena popuste u delovanju. Ali mi smo već neko vreme u ovim telima. Gle, tamo je knjiga! O ne! Piše da ne smemo da koristimo više od jedne kugle istovremeno, jer onda više ne možemo da se vratimo. Ali šta ćemo sada uraditi? Idem vidjeti da li je sve u redu, već ih dugo nema. Čujem plač. Šta ste uradili? Čiribu, čiriba, vrati ih u njihova tela. Da, napokon se vratili! Kao kaznu i da naučite svoju lekciju, sav ovaj nered ovde ćete sada očistiti. Tati, iskoristi svoj čarapni štapić pa ćemo brže završiti. Ne, ne i ne, sami ćete čistiti. Nećemo nikada završiti. Na ovaj način ćete naučiti poštivati školska pravila. Ko je to? Sigurno Lili. Miška, šta ti radiš ovde? Zdravo, tati. Upravo sam dobila ovu poruku, ali mislim da je za Misifu. Ali ja sam tražila avanturu, a ne parče papira. Mnogo ti hvala što si ga donela. Nema na čemu, tati. Gledamo se. Dobro, da vidimo šta je to. Sigurno ništa zanimljivo, samo običan crtež. Hajde da vidimo. Pa to je Piratsko ostrvo. Kako je to piratska avantura kada je to samo običan crtež? Misifu, pogledaj bolje. To je piratska mapa. Wow, pomiče se. Vidi, ovo je kit. O! Potpuno me isprskao. Gle ovo. Wow! Pozdrav društvo, dobrodošli na piratsku avanturu. Na ovoj avanturi ćemo da putujemo do čarobnog ostrva. I tamo ćemo dugo i pažljivo da tražimo piratsko blago. Wow, piratska avantura, da. Kako ćemo do ostrva? Mnogo male postaćete i kroz čarobnu mapu na piratsku avanturu ući ćete. Stigli smo do ostrva. Hura! U redu, društvo. Sada možete da uđete kroz pećinu. Želim vam sreću od sada nadalje. Ako me budete trebali, pozovite me. Izgleda zaista mračno u ovoj pećini. Hajdemo, Misifu, nije baš tako mračno. Hajde da se vratimo nazad na plažu. Hajdemo, Misifu, uskoro ćemo da se sretnemo sa piratima. Zapela sam u nešto, tati. Ma ne brini, Misifu, sad ću da ti pomognem. Ali nije samo to, počinjem pomalo da se plašim.
tati, gde si? Ne vidim te. Ovde sam, Misifu, ne brini. Tati, čije su ovo oči? Koje oči? Ove oči. Na sigurnom smo. Još malo pa smo stigli. Tati, opet imam onaj osjećaj da nas neko posmatra. Beži, Misifu, brzo beži! Gde smo, tati? Ja ne vidim nikakve pirate. Ne brini, Misifu, pronaći ćemo ih na vreme. Gle, kako je lepo. Ovo je sigurno neki piratski trag. Piše ne diraj. Wow! Kako je veliko! Vidiš, rekla sam ti da ćemo ubrzo da pronađemo piratski brod. Hoćemo se popeti. Naravno. Wow, jako je lepo. Vidi, još jedan trag. To je stranica iz knjige. Valjda bismo to trebali da nađemo. Ali ja nigde ne vidim knjigu. Hajdemo ovim putem, tati, da vidimo. Da vidimo. Gle, tati, to je kapetanova kabina. Gle, Misifu, eno knjige. Hajde da pogledamo. Gle, ovaj čarobni ključ. Verovatno će nam pokazati gde je blago. Pratimo ga. Eno ga tamo. Eno ga. Pronašli smo blago. Vratimo ga papagaju. Biće mnogo teško. Gle, Jack, neko nam uzima sve naše blago. Juhu, vidi, tati, dolaze pirati. Šta radite sa našim blagom? Vratite ga! Izvinite, nismo znale, samo smo mislile da... Tati, ovi pirati malo počinju da me plaše. Misifu, moram da priznam da i mene pomalo plaše. Naterat ćemo vas da hodate po dasci iznad ajkula. Hajde, hodajte! Mislila sam da će pirati da nam budu drugari. Papagaju, pomozi nam! Vidi, Misifu, papagaj dolazi da nam pomogne. Papagaju, ako ćeš da ih spašavaš, i ti ćeš da hodaš po dasci. Mislite? Onda ću sve da vas pretvorim u miševe! A blago ću da pretvorim u slatkiše! Sada više nemamo našeg blaga, ali je najgore od svega to što smo postali maleni miševi. Jadni momci, sad mi je žao. Ako obećate da ćete da budete dobri, vratit ću vas nazad u pirate. Da, obećajemo da ćemo od sada pa nadalje biti mnogo dobri i ljubazni. Čiribu, čiriba, pretvori male miševe nazad u dobre pirate. Hvala, tati, mnogo hvala. Oprostite nam. Naravno da vam opraštamo. Čestitam, uspješno ste završili.
završili piratsku avanturu. Ovo je poseban zlatnik koji će da vam pomogne da izađete sa ostrva. O, mnogo vam hvala, dobri pirate. Tati, danas je dan! Ustani, inače ćemo da zakasnimo na stanicu! Da, Misifu, ustajem! Tati, danas je dan! Eno stanice! Brže, tati, ne smijemo da zakasnimo na stanicu! Ma ne brini, Misifu, voz još nije stigao. Kako sam nervozna! Ove godine ne smijem da propustim! Misifu, sedi i nemoj da se izgubiš. Opet ćeš da propustiš voz kao i svako leto i opet nećeš da čuješ čarobnu reč. Tati, ostaću ovdje! Koja dosada! Dosađujem se! Dođi, Misifu! Misifu, gde si? Misifu! Tati! Čekaj me! Ne! Odmah ću da rešim! Čiribu, čiriba! Oh, čudno! Nešto nije u redu! Ne brini, tati! Brže, Misifu, brže! Požuri! Neću uspjeti! Brže, Misifu, brže! Imam te! Mislila sam da neću uspjeti! Polako, Misifu, na vozu si i na putu za čarobni svet! Gle, dolazi tunel! Nešto je pošlo po zlu! Wow! Dobrodošla u čarobni svet, Misifu! Vidi, tati! Slonovi bacaju bombone! Jako otvori usta! Jako su ukusni! Njam, njam. A šta je to, tati? To su uši od kukuruza. Vidi šta se desi kad se približa solarnim cvetovima. Wow, leteće kokice! Misifu, spremi se! Upravo prolazimo kroz olujni oblak. Tonemo, tati! Tonemo! Smiri se, Misifu, to je čarobna kiša i možemo da dišemo pod vodom. Kako su leteći!
Pogledajte ove male ribice. Ovo je bilo mnogo čudno. To je čarobni svet. Zdravo, Lili! Pozdrav! Kako si tako brzo stigla? Uzela sam raniji voz, Misifu. Lili, želiš li da pođeš sa nama? Da! Tati, mogu li da vidim čarobni svet? Naravno, Misifu, ali nemoj da se izgubiš. Ovdje se prodaju kotlovi. Idemo, Lili! Ja idem u prodavnicu slatkiša. Wow, koliko bombona! Da vidimo kakvog je ukusa. Wow, postala sam plava! Da vidimo kakav je crveni! Postala sam srcolika. Šta ako pokušam sa žutim? Kako peče! Sad ću da pojedem crni da se vratim na staro. Baš je zabavno. Juhu! Hura! Juhu! A šta ti radiš? Misifu, ako dođeš do velikog oblaka, dobit ćeš magičnu nagradu. Izgleda lako. Zašto se ovaj oblak smanjuje? Hajde, Misifu, uspjećeš! I stižem! Uspjela sam! Ne mogu da verujem! To je karta za povratak u čarobni svijet! Hajdemo, Misifu, vreme je da pođemo! Pođimo, moramo da stignemo na voz. Kući! Misifu, kako ti je bilo? Jako lepo!